Pratite emisiju Srbija online. U nastavku razgovarat ćemo sa predstavnikom Republičkog geodetskog zavoda, gospodinom Darkom Vučetićem. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Vi ste rukovodilac projekta Special, to je predstavljen prostor i bavite se prostornim podacima. Da. Kakav je to projekat i šta građanima može da donese ovaj projekat? Upravo tako. Danas efikasan i moderan sistem katastra nepokretnosti i uopšte ažurni i kvalitetni geoprostorni podaci su od ključne važnosti za dobro funkcionisanje državne uprave, lokalne samouprave, ali i razvoja privrede. I da bi se to omogućilo, neophodan je efikasan pristup tim informacijama. I upravo je to cilj ovog projekta, da pospeši pristup takvim informacijama, ali da i te podaci i informacije budu što kvalitetnije i ažurnije. Ovaj projekat je donacija Kraljevine Holandije koja se realizuje kroz MATRA program. To je program koji zemljama jugoistočne Evrope pomaže u nekoj društvenoj transformaciji, jačanju institucija i uopšte tog procesa pridruživanja od zemalja jugoistočne Evrope Evropskoj uniji. Vi ste dobili tu donaciju od pola miliona evra da biste implementirali tu ideju tako na jedan regionalni nivo. Da. Kako ćete to primeniti? To jeste regionalni projekat. Međutim, glavni korisnici su Srbija i Makedonija. Ja mislim da je to baš onako potvrda da sve ono što radimo i što smo radili u zadnjih dve godine i ono što je opisano našom strategijom i našim planovima je da, da je to dobro i da ima potencijala i veoma nam je važno jer kroz ovaj projekat imamo pristup najvećim ekspertima iz Holandije koji je inače njihov katastar je jedan od najboljih u Evropi i dokazano je prošao celu tu transformaciju da nam prenesu svoje iskustva i da, jer bogate zemlje imaju taj luksuz da neki put i pogreše, mi nemamo. I onda učimo od njih kako da primenimo ta neka njihova iskustva na neki naš, u našu Srbiju i na naš neki ambijent. Makedonija je jedna od zemalja koja koristi ta sredstva. Kako je, vi sarađujete sada sa njima na ovom projektu, kako da sarađujete i kako je došlo da sarađuje? Ovo je regionalni projekat ne samo Makedonija, nego skoro sve institucije ovako iz regiona kao što je Republički geodetski zavod i nama kao Republičkom geodetskom zavodu je jako bitna ta regionalna saradnja. Danas, ove godine smo slavili 10 godina te regionalne saradnje i te inicijative. Mi tu planiramo i realizujemo neke zajedničke projekte, imamo neke sastanke na najvišem nivou i tu je odlična prilika da, jer imamo svi iste neke izazove i neku istoriju, ali i mogućnosti, tako da ta neka razmjena iskustva i planova i konsultovanje je jako važna za sve nas. Makedonija je jedna od veoma onako napredna i dobro ocenjena na tom doing business listi, tako da nam je ta saradnja sa njima jako važna i oni su, na primjer, sada uključeni i kroz ovaj projekat i kroz neku drugu saradnju u sve ove reformske procese, neke od reformskih procesa koje su u Republičkom geodetskom zavodu. Samo bih ovde napomenuo da kroz ovaj projekat kolege iz Holandije nam pomažu baš u onim ključnim segmentima koje mi realizujemo trenutno u Republičkom geodetskom zavodu, kao što je unapređenje nacionalne infrastrukture geoprostornih podataka. Danas je zakon u skupštinskoj proceduri, pa očekujemo njegovo brzo usvajanje i radimo tu strategiju, poslovni plan, radimo na masovnoj proceni, izgradnje masovne procene nepokretnosti, koja će da bude neka osnova, ne osnova, ali ključan aktivnost u reformi poreske politike u Republici Srbiji. Takođe, trudimo se da budemo kao i oni servisno orijentisana i korisnički orijentisana samo održiva institucija. Tu nam takođe oni pomažu nam da identifikujemo sve one usluge i proizvode koje trebaju ovom tržištu da bi i državnoj upravi da bi to što bolje realizovali. Dakle, ima još nekih projekata na osnovu kojih razvijate tu međunarodnu saradnju? Da, apsolutno. Imamo projekat kao što je Impuls, on je regionalni projekat gde imamo tu nacionalnu infrastrukturu, ali smo takođe uključeni u mnoge aktivnosti na evropskom i svetskom nivou. Naprimjer, imamo predstavnika u upravnom odboru Eurogeographicsa koja je krovna organizacija svih tih sličnih institucija u Evropi kao Republički geodetski zavod. Takođe, u aktivnostima Ujedinjenih nacija blisko sarađujemo sa Agencijom za poljoprivredu i hranu
Vatikanu, Ujedinjenih nacija, Svetskom bankom i tako dalje i tako dalje. Jer danas u razvojem svih ovih tehnologija i ovako povezanom svetu jednostavno ne može niko bez te saradnje i razmene tih iskustva, jer su isti problemi, ali i mogućnosti. Kako ćete još poboljšati kvalitet usluga Republičkog geodetskog zavoda? Na koji način? Da li još uvek još nekim učešćima u donacijama? Kakvi su vam planovi? Da, pa sve ovo i radimo da bi RGZ postao nekako koji je prepoznat i od strane građana i od strane državnih institucija, lokalnih samouprave i privrede kao neko ko pomaže tom nekom boljem funkcionisanju države. I sve to što radimo i cilj svih ovih reformskih procesa su upravo okrenuti ka našim građanima. Evo kao primjer, sada trenutno je u 1. oktobra pušteno u rad nova platforma nacionalne infrastrukture geoprostornih podataka, gde javnost može da vidi sve one podatke koje su na državnom nivou, da vidi svoje parcele, svoje nepokretnosti i da vide kakvo je trenutno stanje na mnoštvo informacija, ne samo građani, nego i drugi državni organi, privreda i tako dalje. I takođe omogućeno je da omogućili smo taj učešće građana u ažuriranju ili prikupljanju novih podataka, kao što je, na primjer, identifikovanje i prijavljanje, na primjer, divljih deponija ili još mnogo, mnogo drugih stvari. Tako da, evo, pozivam sve da posete naš sajt geosrbije.rs i da, eto, vide, da nam daju svoje komentare i mišljenja na ovo što smo uradili do sada. Hvala vam na gostovanju. Družimo se naredne srede sa Republičkim geodetskim zavodom. Hvala vam. Uvek nekih novih stvari kada je u pitanju Republički geodetski zavod. Mi ćemo nastaviti našu emisiju.